U petak 14. septembra održan je baletsko-plesni spektakl Flash Dance u sportskom centru Petrovac na Mlavi. Baletsko-plesni studio New Stars večeras pravi jedan spektakularan baletsko-plesni spektakl. Ovaj koncert je trebao da se održi u junu, ali nažalost zbog vanredne situacije koja je tada bila nismo uspeli da ga održimo. Tako da evo sada umjesto za završnicu godine krećemo jedan, da tako kažem, koncert dobrodošlice. Mislim da je petak veče izuzetno i da će biti izuzetno. Puno dobre dece, puno dobrog baleta, puno dobrog plesa. Koncert kreće za neki minut i jako smo svi uzbuđeni i srećni i što je najbitnije spremni. Povezali ste nekoliko oblasti u plesu. Nekima se to dopada, nekima ne. Šta vi kažete? Naravno, iz tog razloga, zato što svaki čovjek voli različitosti. Mi smo odlučile, Nevene i ja, da napravimo jednu baletsko-plesnu saradnju. Ta baletsko-plesna saradnja je neverovatno dobro uticala na svu našu decu. Postoje deca koje nenormalno dobro vole i igraju balet, također i ples. I mislim da smo spojile dve neverovatno dobre stvari. Da li ste vi zadovoljni sa ovim što ste do sada uradili sa decom i koliko su deca dobar materijal za učenje? Za nama je jedna jako dobra i uspešna godina. Bogatiji smo za veći broj dece, mnogo zlatnih medalja, mnogo srebrnih i mnogo bronzanih. Učestvujemo na međunarodnim turnirima i na našim državnim turnirima i mogu vam reći da su nam deca jako talentovana i jako uspešna. Da li, da vas pitam, jeste li zadovoljni sa njima? Pa znate kako, uvek kažemo da može bolje, ali ja ću biti skromna pa ću reći da smo jako zadovoljni. Puno sreće u večerašnjem koncertu i naravno u onome što nam pripremate, a znam da uvek ima dosta dobrih stvari. Tako je, hvala vam najlepše i dođite nam sljedeći put. Tu smo uvek za vas. Hvala.